Dano, dobroveče, evo još jedan nastup u Beogradu, nekako pre dve tri nedelje je Beograd ponovo bio, da li to znači da je najbolji provod ovdje? Pa, jeste, naravno, imam dogovor sa našim domaćinima, sa organizatorima, sa vlasnicima, dva puta sam mesečno u Beogradu, jednog dva Jelena, pa onda sport, pa onda šta imamo pored toga, imamo i klub Ravnjaka, pa imamo i... Da li se nastup i provod u Beogradu razlikuju u odnosu na inostranstvo ili možda neko drugo? Pa da, razlikuju se zaista, zato što u klubovima kada radimo vani, više se traži te malo življe pesme, stalno mora neki ritam, stalno moramo da držimo publiku na nogama. Ja pričam ono iz svog iskustva, ovdje je nekako lakše raditi, zato što možemo da otpevamo i koju baladu, i koju dvojku, i malo starije pesme, i novije i tako. Evo, Jano, kraj godine nam se bliži, jel možete da nam sumirate nekako, kakva je ova godina bila za vas? Pa kao i svaka, mislim, nije bio loše, provela sam i radno, malo se putovala, u stvari ono što se pričamo poslije, ja sam i radila i putovala, obavila sam se malo sa svojim porodicom i tako, nije loše. Prošli put smo imali priliku da vidimo i vašu ćerku na nastupu, nije htjela da se slike snimali, baš i gledali što se znamo, jer koliko često izlazi, evo danas nije tu, ali nije, bar nismo videli, možda i jeste. Nije. Mislim, to je slobodan dan, nije bila spremna i nešto boli glava, ostala je kući i ja sam srećna zbog toga, neke ima svoje rituale. I najsigurnije sam nekako kad je kod kuće. Nekako, ajde, ova godina se polako približava kraju, ali za vas je negdje sljedeća godina jubileja, 10. rođendan, negdje, kako ste mi najavili, i taj album za 26 godina kraju. Pa da, mi ćemo sve ove pesme što sad imamo lepo da spakujemo i da napravimo jedan kvalitetan obut, šalim se, da pustimo sve te pesme, da bude na jednom albumu, to mi je želja i nešto sam još drugo poželjela, ali to će se jednog dana stvariti. Moram da vas pitam, ko vam je najbolji frajer sa estrade, svetske, domaće, po vašem izboru? Evo sad kad je kraj godine, da sumiramo i te utiske. Ej, veruj mi da ne znam koga da izdvojim. Nikad me niko nije pitao ko je najbolji frajer, tako da ne znam se koga da ti kažem. Ono, do pre 15 godina svima nam je bio ono kao Beckham ili Brad Pitt. I oni su sad u godinama i oni su ostarili. Tako da, eto, jedan od njih dvojice. I evo, za kraj nova godina, da li ćete provesti radnik, sve te praznike koje su u okviru tog perioda? Ja zaista imam dosta dogovornih nastupa, od 20. decembra pa do našeg Božića su mi svi termini popunjeni. Što se tiče samog dočeka, tu sam u Beogradu, Dani i Đani i ja, i nadam se da ćemo stvarno da se onako lepo provedemo, da ćemo da pevamo, da igramo, da popijemo i to je tako. I bit će super. I bit će, naravno. Dođite, bit će svoj dolaj. Hvala puno. Uživajte večeras. Hvala puno. Možda maksimum samo da ispozirate i to je kraj. Super. Hvala vam puno. Hvala. E, znaš šta, Kristinji mi nešto nije dobro, boli je glava i onda sam baš zabrinuta, verim i da sam pogubljena. Pa možda treba da dobije ili nešto? Pa ne, sam počela da trenira i onda i zbog toga postižala. Pa i vreme je jezivo, znači, čas toko, čas hladno, čas kiša, pazi ova puca, joo. Da se ne polupaju. Vidio ovog, joo. Jel to jeste? Jeste. Ajde, hvala.